poljoprivredna škola sa domom učenika Valjevo poslednjih 10 godina doživela je svoj najintenzivniji razvoj u istoriji postojanja. Ovakav razvoj zasnovan je na veoma dobroj saradnji sa svim nivoima vlasti i uspostavljanoj međunarodnoj saradnji, a na ovaj način postignuti su izuzetni rezultati u svim oblastima rada škole. Na osnovu ostvarenih rezultata od Ministarstva prosvete i nauke dobijena je podrška da se u školu uvede sistem menadžmenta kvaliteta, životne sredine i sistem bezbednosti hrane. Ako odlukom da uvedemo standarde, mi smo doneli stratešku odluku u postavljanju politika u našoj školi. To su 4 politike, pre svega politika kvalitetu koja podrazumeva da proizvodimo proizvod što kvalitetniji i da ga plasiramo što kvalitetnije na tržište, kao i da smanjimo troškove proizvodnje. Zatim smo definisali politiku zaštite životne sredine koja podrazumeva strateški pristup na unapređenju i zaštiti životne sredine. Zatim politiku bezbednosti hrane koja podrazumeva da se proizvodi pre svega bezbedna hrana, poštujući sve zakonske propise, normative i pravilnike, a proizvodnjom bezbedne hrane dobijemo i kvalitetnu hranu. I poslednja, to je politika zaštite i bezbednosti na radu, gde smo sveli na minimum sve moguće činioce i uzroke nekih povreda i nesigurnosti. Uvođenjem ove 4 politike mi smo prošle godine u novembru mesecu dobili od jedne kuće koja spada u jednu od vodećih svetskih kuća sa sedištem u Švedskoj, to je GS, kuća koja nas je sertifikovala i dobili smo sertifikate koji se odnose na ISO 9001, to je kvalitet, i ISO 14001 zaštita bezbednosti, odnosno zaštita životne sredine, i mi smo dobili sertifikat koji glasi da je to sertifikat za proizvodnju i pružanje usluga u okviru srednjeg stručnog obrazovanja za područje poljoprivreda, proizvodnje i prerada hrane sa smeštajem i vaspitnim radom i ishranom učenika, i drugi sertifikat koji se odnosi na takozvani HACCP, koji se odnosi na bezbednost hrane, to je priprema i poslušivanje hrane i napitak. Poljoprivredna škola sa domom učenika Valjevo će i dalje nastaviti da radi na poboljšanju i unapređenju uvedenih standarda.